Predsednik Srbije kaže da je prvobitan plan bio da Badnji dan provede sa Srbima u Pljevljima u Mileševskoj eparhiji. Poseta je bila dogovorena i organizovana, očekivali smo 30-40 hiljada ljudi iz cele Crne Gore. Međutim, nakon najave da će doći u Crnu Goru, sledila je, kako objašnjava, kampanja u tamošnjim medijima koja je uticala na promenu odluke o odlasku. Ne želim da dajem alibi crnogorskom režimu koji će da kaže da je to napad na nezavisnost i ustavni poredak Crne Gore. Mi poštujemo njihovu nezavisnost i ustavni poredak Crne Gore, ma šta mislio o lenjosti i gluposti srpskih vlasti iz 2006. i o svemu drugom. I nikada nismo ni na koji način ugrožavali nezavisnost i integritet Crne Gore, niti nas to zanima. Doneo sam tu odluku i sa tim se saglasio i podržao je jutros i njegova svetost patrijarh srpski Irinej, pošto ja, znate, poštujem hijerarhiju u našoj crkvi. Ja znam ko je patrijarh. Ja znam šta je srpska crkva. Doneo sam tu odluku zato što sam siguran da bi bilo izazivanja sukoba. A ja neću sukobe. Ne zbog toga što ih se ja plašim. Za sebe se ničega ne plašim. Već zato što znam da bi neki to iskoristili da naškode srpskom narodu u Crnoj Gori. Šef države naglašava da je njegova namera bila da najavljeno ode na liturgiju, a kako podseća, u prethodnom periodu ministri u crnogorskoj vladi više od 350 puta nenajavljeno su posetili Srbiju. Kampanja protiv Srbije pokrenuta je i u međunarodnoj zajednici, kako zbog namere da ode u Crnu Goru, tako i zbog pokušaja paljenja crnogorske zastave tokom protesta protiv zakona o slobodi veroispovesti u Beogradu, kaže predsednik Vučić, i ističe da je takva reakcija Zapada licemerna. Javila se juče američka ambasadorka u Podgorici, užasnuta onim što je videla u Beogradu. Jeli, a nisi užasnuta svim onim što se zbiva u Crnoj Gori? Nisi užasnuta kada hapse ljude zbog toga što nose srpsku trobojku, a ima ih 30%? Tad nisi užasnuta. Nisi užasnuta što srpski jezik ne može da se govori. A nisi užasnuta što će neko da otima svetinje. A nisi zbog toga užasnuta, jeli? A si mnogo pametna da nam soliš svu mudrost ovog sveta, ne bi li se nekome dodvorila. I pitate se odakle mi hrabrost. Imam svu hrabrost ovoga sveta kada mi je posao da štitim svoj narod. Prvi čovek Srbije zapitao je šefa crnogorske vlade Duška Markovića, koji je povodom pokušaja paljenja crnogorske zastave u Beogradu izjavio da je zaprepašćujući odnos srpskih vlasti prema ambasadi Crne Gore, da li je zaprepašćujuće to što je 1000 policajaca čuvalo tu ambasadu. A nije li zaprepašćujuće to kada hapsite Mila Božovića, menadžera u Budvi, samo zato što je na svoju kuću istakao srpsku trobojku? Nije li zaprepašćujuće to što zabranjujete i što se sa pojedinim crkvenim krugovima dogovarate da se izbaci zastava srpske crkve i srpska zastava sa svakog skupa? Pa zato nećete videti na određenim područjima Crne Gore nigde našu trobojku sa ocilima. Nije li zaprepašćujuće to što nema ni jednog Srbina na nekom važnom mestu, a 30% ih je? A nije li zaprepašćujuće to što niste ni pitali naroda, priznali ste nezavisno Kosovo? A nije li zaprepašćujuće to što ste slali svoje delegacije, zvanične delegacije u Knin, na proslavu Oluje, da slavite 250.000 ljudi što je prognano? I na sve to smo ćutali. I na sve to smo mirno reagovali, uvek poštujući vaše pravo da donosite odluke. Vidim da ste se žalili NATO-u zbog pokušaja paljenja zastave koju smo mi osudili i pokazali poštovanje prema Crnoj Gori. Naš narod na svakom mestu s poštovanjem sluša himnu Crne Gore, poštuje zastavu Crne Gore. Niste rekli da su i ti koji su dolazili te večeri nosili zastavu Knjaževine Crne Gore iz 1905. godine. I to ste prećutali. Zato što mi doživljavamo Crnu Goru kao bratsku zemlju. A vi NATO da nas prijavite. Što, da nećete da nas bombardujete? Šta ćete sa tim?
Govoreći o položaju Srba u Crnoj Gori, Vučić je kao primer naveo Severnu Makedoniju, u kojoj je albanski službeni jezik, jer u toj zemlji živi 25,17% Albanaca, dok u Crnoj Gori 29% stanovništva čine Srbi, a uprkos tome srpski nije službeni jezik. Podržavat ćemo svoj srpski narod, sve institucije srpskog naroda, neću da se mešam u politički život, to nas ne interesuje. Sve institucije srpskog naroda, od Matice Srpske, svih naših institucija i udruženja podržavat ćemo 10 puta više nego do sada. I ne možete nam ništa. To su svetski standardi. I to ćemo javno da radimo. To ćemo sve u budžet javno da ubacimo. I srpsko ćiriličko pismo i sve drugo. Ako je trebalo da organizujemo nastavu na srpskom jeziku, i bukvare i sve drugo, pa da vidimo, spaljujte knjige. Imate neki u Beogradu na koje možete da se ugledate. Predsednik navodi da mu je jasno zašto je naša zemlja trn u oku mnogima, jer niko ne može da joj oprosti izvanredne ekonomske rezultate koje je postiglo u poslednjih nekoliko godina. Na spekulacije pojedinaca da je u dogovoru sa crnogorskim kolegom predsednik Vučić odgovara da je to samo još jedna u nizu laži i izmišljotina. Demantuje navode da je mitropolitan Filohije odbio susret sa njim, ističući da sastanak nije ni tražio. Milo Đukanovića poštujem kao predsednika Crne Gore. Ti si predsednik suverene države, čestitam ti, naše da razgovaramo o normalnim odnosima Srbije i Crne Gore. Sve drugo, nikada nikakve dogovore nismo imali, ni po jednom pitanju, pogotovo ne po nacionalnim pitanjima, o čemu mislimo potpuno različito. Lažovi jedni bedni, koji ni i ovoga puta nisu mogli da stanu u svoj narod i u svoju naciju, nego su namerno izazivali incidente u Skupštini Srbije, falsifikovali saopštenje i episkopskog saveta šta god da mu to dođe. I to su čak falsifikovali. I to su čak lagali. I to kum Đilasov. Ona lažovčina mlađa Đorđević i kako se već zovu. Vučić kaže da ga ne zanima šta mu zamera deo opozicije okupljen oko Saveza za Srbiju po pitanju događaja u Crnoj Gori, jer su oni prema njegovim rečima u stanju da sve zloupotrebe i izmisle kako bi naštetili Srbiji. Oni nemaju ništa drugo osim da unište srpski interes u svakom trenutku i da gledaju šta mogu da opljačkaju, tako da ne zanima me šta oni govore, osim što uvek i u svakom trenutku su u stanju da sve zloupotrebe i da sve izmisle kako bi Srbiji naštetili. A onaj drugi deo te iste partije, onog Trifunovića, oni su uvek na istom fonu zajedno sa američkom ambasadom u Crnoj Gori i na nekim drugim mestima, tako da to je sve u redu, nemam ništa protiv. Uvek mogu prvo da pročitam saopštenje američke ambasade u Prištini ili u Crnoj Gori i onda mogu da znam i kakav je stav Sergeja Trifunovića, ako je pri sebi. Na naše pitanje postoji li strah da će se situacija u Crnoj Gori oteti kontroli s obzirom na to da se dogodio incident u kojem je blizak rođak Mila Đukanovića udario sveštenika u Nikšiću, predsednik odgovara da se nada da neće. Dobro je da je policija reagovala i odmah uhapsila izgrednika. Ja nisam od onih koji će da nađe zamerku svemu i svačemu. Ne mislim da je neko rekao tom čoveku, ali to govori o atmosferi koja postoji. To je vrlo loše. To je vrlo, vrlo loše i za svaku osudu, ali dobro je da je policija reagovala brzo i uhapsila izgrednika. Na kraju, predsednik Srbije uputio je poruku podrške našem narodu u Crnoj Gori. Mi smo jedinstven narod i nikome nećemo dozvoliti da nam uništi ni prošlost, ni budućnost, niti da nam satre ognjišta mirno niti na bilo koji drugi način. Borit ćemo se istinom, ne oružjem, ne lažima kojima se oni služe. Borit ćemo se samo istinom i želit ćemo razgovore sa njima, jer oni su naša braća, ali morat će i one da poštuju svoju braću. Predsednik Vučić poželeo je Srbima u Crnoj Gori da u miru i veselju proslave Božić i da i u buduće računaju na podršku Srbije. Mi ćemo u našim srcima biti s njima i daćemo im svaku podršku u očuvanju mira, našeg identiteta, jezika i pisma. Na tu podršku će moći da računaju i u budućnosti, poručuje predsednik Vučić.